pokušali odavde da odvedu. U tome su pokušali da ih spreče predstavnici privatnog obezbeđenja, ali su na kraju zajedno sa tim čovjekom napustili industrijsku zonu. Kažu mi da je on sada na bezbednom, nisu želeli da otkrivaju lokaciju, samo navode da pokušavaju da mu pruže neophodnu pravnu pomoć. Deo radnika je u znak solidarnosti sa tim svojim kolegom i u znak protesta odbio danas da ode na posao. U kompaniji, kineskoj kompaniji Ling Long odgovorili su na pitanja koje im je Euronews ranije uputio. Zapravo su nam prosledili saopštenje kompanije posredstvom koje su ovi ljudi angažovani na radu u Srbiji. U tom saopštenju se između ostalog navodi da su ispoštovane sve zakonske odredbe, da pravila i procedure nalažu da se stranim državljanima kada dođu ovamo, kako kažu, uzmu pasoš i kako bi se izradile sve neophodne radne dozvole, boravišne dozvole, priprema za vakcinaciju. Nakon toga im se pasoši vraćaju i kažu ukoliko postoji potreba, svako se u svakom trenutku može obratiti kompaniji i tražiti svoj pasoš nazad. Situacija koju nam ovi ljudi opisuju je nešto drugačija. Oni kažu da i kada su pokušali da dobiju svoje putne isprave, nisu uspeli u toj nameri i dan danas kod sebe, kažu, nemaju svoje pasoše. Epidemijska situacija u Srbiji je bolja i broj novozaraženih je u blagom padu. Prema najnovijim podacima Ministarstva zdravlja, u poslednje 24 sata registrovano je 3600 novih slučajeva zaraze koronavirusom od 18.016 testiranih uzoraka. Umrlo je 56 ljudi. Na respiratoru su 254 pacijenta. Ovakvom trendu doprinela je i treća doza vakcine protiv COVID-a, smatra predsednica vlade Ana Brnabić. Ona veruje da je veoma dobra odluka da Srbija tako rano krene sa booster dozom, koju je u ovom trenutku primilo oko 1.260.000 ljudi. Prvom dozom do sada je vakcinisano oko 57% punoletnih, što, kako kaže premijerka, ipak nije dovoljno za postizanje kolektivnog imuniteta. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar izjavio je danas da je INEP, Institut za primenu nuklearne energije, jedina referentna ustanova u Srbiji koja može da izda sertifikat za antitela. Za sada priznajemo samo sertifikat i rezultate antitela dobijene iz INEP-a, jer moramo da garantujemo pouzdanost rezultata. Nijedna privatna laboratorija nema dozvolu za proveru antitela posle preležane korone da bi se prihvatili ti rezultati, pa onda ni nadležni u Evropi, rekao je Lončar. Kako izgleda život pored termoelektrane i rudarskog kopa? To najbolje znaju meštani Velikih Crljena. Za ustavno pravo da žive u zdravoj životnoj sredini bore se svim sredstvima. Neki od njih stigli su i do suda. Rezultata nema, a najviše trpi njihovo zdravlje. Velike Crljene posetila je reporterka Euronewsa Nataša Jovanović. Ovo je prizor koji Radisav svakoga dana gleda iz svog dvorišta. Od termoelektrane Kolubara A, njegova kuća udaljena je svega 250 metara. A ovo je pepeo koji pristiže iz kaseta koje su deponovane pola kilometra odavde. One su otvorenog tipa i prilikom duvanja svih pravaca vetrova, one se dižu, ta šljaka se diže, pepeo taj se diže i odakle vetar duva na tu stranu i pepeo ide. Osim vazduha, meštani Velikih Crljena tvrde da im je zagađeno i zemljište. Kada su ovde 80-ih godina gradili kuće, nisu znali u šta se upuštaju, a i niko im nije zabranio. Sada bi rado odavde otišli, ali kuću neće niko da kupi. Zbog uslova u kojima žive pre 9 meseci, 15 porodica tužilo je Elektroprivredu Srbije. Što se tiče, raselimo. Znači, da se raselimo. A novac je nebitan, novac je nebitan zbog ovoga, nije uopšte bitan. Šta mi znači novac ako ću ja dalje da živim tu? Ne samo zbog termoelektrane. Život u Velikim Crljenima nepodnošljiv je i onima koji žive nedaleko od rudarskog kopa, koji se poslednje godina znatno proširio. Vesna je jedna od njih. Za njenu i još 200 domaćinstava eksproprijacija nije bila predviđena. Sada rudarski kop gleda sa terase kuće koja svakoga dana puca i tone. Betoni, pločice, zidovi, sve po kući puca, raspada se. Smeta nam jednostavno što kad legnemo uveče, razmišljamo šta ako bude zemljotres od nekih 4 stepena, jer nama jači ne treba. Ja vam garantujem, 50% kuća ovde bi palo.
Pre samo 10 godina preko puta su imali prodavnice, kafane, komšije. Sada su ovde rupe, jalovina i kanal otpadnih voda za koji tvrde da je prepun otrova. Ovaj region ovde, Kolubarski je žrtvovan zbog kilovata i zbog bogatstva. Najmanje je zbog dobrobiti ove države. Nije tajna da ljudi iz ovog kraja boluju od malignih bolesti, kažu u lokalnoj ambulanti, a pumpica za astmu postala je deo njihove svakodnevice. Astma, bronhijalna astma, to je postala prirodna pojava, to je strašno. O tome kako žive pisali su predsjedniku i premijerki, više puta tražili su razgovor sa EPS-om, zvali inspekcije i Zavod za javno zdravlje. A jedini koji im je odgovorio je zaštitnik građana koji je zaključio da odavde treba da se isele. Oni jedino to i žele, a kada ih pitate kuda, kažu što dalje od Ibarske magistrale. Nataša Jovanović, Euronews, Veliki Crljeni. Predsjednik Belorusije Aleksandar Lukašenko i nemačka kancelarka Angela Merkel su u telefonskom razgovoru dogovorili početak pregovora između Evropske unije i Belorusije u vezi sa rešavanjem migrantske krize. Iz Lukašenkovog kabineta je saopšteno da će što pre biti imenovani pregovarači koji će započeti razgovore. Prethodno je Poljsko ministarstvo odbrane saopštilo da bi kriza na granici mogla da traje mesecima dok su hiljade migranata zarobljene na istočnoj granici Evropske unije. Na hiljade ljudi je evakuisano u provinciji Britanska Kolumbija u Kanadi, pošto je u ovom regionu pala mesečna količina kiše u jednom danu. Oluja je izazvala zastoje na putevima, a prekinut je železnički pristup najvećoj kanadskoj luci u Vancouveru. Jedna osoba je stradala u klizištu, dok su dve nestale. I 7000 stanovnika mesta Merit, 150 km od Vancouvera, moralo je da beži iz svojih kuća zbog snežnih padavina, a automobili su plutali u ledenoj vodi. Lokalni ministar za javnu bezbednost rekao je da nema sumnje da reč o posledicama klimatskih promjena i da je ovo bila najgora oluja u poslednjih 100 godina. Toliko u vestima, ostanite i dalje uz